Dobar dan, gledate Pravi ugao, ja sam Ljubica Gojgić. U toku je zasedanje Skupštine Srbije. Poslanici danas postavljaju pitanja premijeru i vladi. Nedavno je parlament obeležio 80. godišnjicu prvog zasedanja u današnjoj zgradi. Za 8 decenija izgleda se nije daleko stiglo u parlamentarnom dijalogu. Ove nedelje pali su nagoveštaji da će se jedna rasprava iz poslaničkih klupa prebaciti na sud. Saša Radulović tužiće Aleksandra Martinovića zbog uvrede. Postavlja se pitanje da li je dijalog moguć i kakav doprinos dijalogu daju nove snage, kakav je pokret Dosta je bilo. Saša Radulović, predsjednik, danas je gost Pravog ugla. Hvala vam što ste ovde. Hajde da pođemo od tog aktualnog. Nažalost, to jeste lice parlamenta. Da li ste podneli tužbu protiv Martinovića? Ne, još tužba se priprema i ne samo protiv Martinovića. Biće i tužba protiv premijera, odnosno mandatara u to vreme, koji je takođe iznosio neke neistine i pokušavao da omalovaži. A to niste već podneli protiv premijera? Pa imam nekoliko tužbi i pošto se to ponašanje nastavlja. Pa tu su i neki drugi, gospodin Marijan Rističević i profesor doktor Atlagić, pa Marina Tomić, ja mislim se tako zove. Znači, to su, praktično, mi u Skupštini imamo jedan poslovnik koji utvrđuje način rada Skupštine, pravila rada. Imate teme koje su dnevni red i postoje neka pravila kao što su ne smete lično da se obraćate drugom poslaniku, ne smete da govorite o njegovom privatnom životu, ne možete da blatite bilo koga. To su jednostavna pravila. I onda kad predsjednica Narodne skupštine krši ta pravila, dozvoli poslanicima da van teme napadaju druge poslanike, to je ono što vidite u Skupštini i onda kažete i vi koji gledate tu Skupštinu, kažete pa ovo ni na šta ne liči, ovo je farma, ovde nema suštine. I ne možete, tako vam je iskustvo za ovih nekoliko meseci, ne možete to da rešite u parlamentu, mora na sudu. Ako pogledate snimke, i mi smo to i zaista studiozno pristupili ovome, da bi pokazali plastično i građanima koji gledaju te klipove, recimo na našoj Facebook stranici, kako izgleda bahatost predsjednice Skupštine, gde jednoj grupi poslanika, vladajućoj grupi, dopušta sve, dopušta im da repliciraju kad nemaju pravo na to, dopušta im da u okviru ukazivanja na povrede poslovnika u stvari blate druge. Znači, dozvoljava im sve te stvari. A šta očekujete od suda onda? Kako će biti formulisana ta, ili i vi samo govorite, ići ćemo na sud, a ne verujete da nešto može, kako će biti napisana ta tužba? Ja verujem da može i tu će biti, ja mislim, bit će nekoliko iznenađenja za vladajuću većinu tamo, uključujući i za predsjednicu Skupštine, pa ćemo malo sačekati da se to vidi. Ja sam siguran da to preko suda može. Kako će to posle ići u sudskom postupku, to je drugo pitanje. Naše iskustvo da sada nam govori da se ti sudski postupci malo odugovlače ili da nemaju odgovore. Naprimer, ja kad tužim... Ali prvo inicijalno je da podnesete, što vi još niste učinili ni u jednom slučaju. Na tome nije ni u jednom slučaju. Mislim, na Nina Martinovića, Atlagića, Vučića? Na to ne, međutim, za neke druge stvari da. I ono što vidimo je da kad se pojave na sudu, pokušavaju da izbegnu odgovor, pošto ne mogu da dokažu tvrdnje, a ova poslednja je zaista bila krajnje neprimerena, zato što je šef poslaničke grupe SNS-a kazao sam ja poznati kriminalac. Pa mislim, to zaista ispod svakog nivoa. Za to će biti tužba protiv njega. Znači, razlog za ovo je u stvari to što predsednica Narodne skupštine ne radi svoj posao i dozvoljava da u Skupštini bude farma. I onda ne razgovaramo o ozbiljnim pitanjima, ne odgovara se na njih. Ako ste recimo gledali ekspoze premijera, ja ga pitam recimo o gubicima Srbije, o gubicima Železare, koliko je to novca i kako to dovodimo u vezu sa tim da je penzionerima oteto 180 miliona evra, recimo gubici Železare su ukupno 450 miliona, odnosno dug, a gubici u poslednje dve godine 270. Njegov odgovor je stečajni upravnik, lopov, igra barbut, ne znam, maltretira vozača i tako dalje. Šta ćete ga pitati danas? Pa danas ćemo ga podsjetiti, pošto juče smo imali jednu važnu raspravu oko ovog zakona o zajmu koji treba da uzmemo od Abu Dabija. Ja sam imao neka pitanja za ministra financija koji je onda u svom izlaganju, znači mimo onog obrazloženja koje je dao, dao nam i neke interesantne podatke. Između ostalog nam je dao podatak da imamo suficit u republičkom budžetu od oko 32 milijarde dinara, zaključno sa avgustom, a da očekuje deficit do kraja godine koji će iznositi nekih 80 milijardi dinara. Znači da od sada pa do kraja godine će planirani deficit je oko 111 milijardi dinara. Šta plaćamo pa ćemo doći do deficita? Što je negde, idem do toga, što je negde oko milijardu dolara.
Znači, plan zaduživanja do kraja godine, odnosno plan deficita je oko milijardu dolara i na pitanje a šta se sastoji u tom deficitu, on je rekao gubici Petrohemije, gubici RTB Bora, ja pretpostavljam i Železara i drugi, znači vidjet ćemo kad se to pojavi. Ali da li se slažete da je to neminovno? Budući da pitanje tih kompanija još nije rešeno, još neko vreme država mora da ih, mora da pokriva njihove dugove. Odgovor je ne. Znači, uvodi se red u te kompanije, zna se kako se to radi. Nisam ja izmislio tu toplu vodu, ona se radi već duže od 100 godina, zna se tačno koji se koraci preduzimaju. Ono što nam se dešava je, umjesto da uvedemo red, a podsjetit ću vas, ja sam 2013. godine kao ministar počeo sa uvođenjem reda. Krenuo sa onim ličnim kartama koji su vam ništa drugo nego popisi imovine, popisi obaveza, onda se radi neka analiza tržišta, pa sistematizacija radnih mjesta, pa poslovni plan koji ide sa tim i onda nakon toga znate tačno koliko vam je potrebno da izađete iz haosa. Ovo što imamo je haos koji se produžava iz godine u godinu, koji nas svake godine... Proces restrukturiranja. Jasno mi, ali svake godine nas to dodatno košta. Pazite, Železara je u posljednje dve godine napravila gubitak od 270 miliona. Ali Železara je prodata Kinezima i to će se sada promeniti. Pitanje je šta smo radili... Znate šta, mi pričamo o tome da će se nešto promeniti godinama. Međutim, kad prođe godina, prođe dve, mogli ste nešto pre dve da uradite, napravili ste gubitak od 270 i onda je pitanje što ste penzionerima uzeli kad ste mogli da li uvažavate, da li se slažete sa MMF-om i Svetskom bankom? Svetska banka pohvalila Srbiju na napredak na Doing Business listi, kaže najveći napredak u celom regionu, a MMF kaže na dobrom su putu u EPS-u i Srbijagasu što se tiče restrukturiranja. Ono što treba da znamo, i o tome smo pričali prethodni put, MMF, Svetska banka imaju neke interese koje štiti, što je sasvim normalno. Oni štite interese poverilaca koji su nam dali veliki novac, traže da se taj novac vrati, jel? I onda vode politiku, ne bili došli od toga da se novac vrati tim kreditorima. Šta kažete, ne verujete u objektivnost? Oni štite interese poverilaca. Oni su objektivni sa tog stanovišta. Što se tiče nas, očekivati da će nam neko sa strane štititi naše interese, interese naše ekonomije, interese toga da Srbija ide napred, je zaista naivno. Oni ne rade ništa pogrešno. Ono što radi naša vlada je pokušala da se sakrije iza onoga što govori MMF, što govori recimo evropski zvaničnici, da ne bi li odbranila svoju politiku. Ne postoji odbrana od gubitka od 270 miliona evra u dve godine unutar Železare. Pa postoji odbrana, ako se kažem, taj gubitak je manji nego što je bio. To može samo... To može samo... Firma je prodata najvećem svetskom kompleksu. Ljubice, ali to nije tačno. Znači, gubici se povećavaju. Air Srbija raste i gubitak iz godine u godinu. Znači, ovo su nepobitne činjenice. I to je direktna neodgovornost mandatara, odnosno premijera, koji nema dan radnog staža, ne partijskog, znači jedini radni staž. Pročitajte njegovu biografiju u ekspozeu. Pa ima sada već više dana radnog staža kao premijer. Ne partijskog radnog staža. Ja mislim da sa takvom biografijom ne možete ne budete. Kako se onda, vi ste popularni, popularnost stekli, gospodine Radulović, upravo na tim ekonomskim temama. Kako se onda stvorila ta slika da ste od ulaska u parlament kao nova snaga, kao jedan, danas smo prebrajali, četvrti ili peti najveći poslanički klub, četvrti najveći poslanički klub u parlamentu, kako je došlo od toga da insistirate na trivijalnim stvarima? Kafi u restoranu, radnom vremenu konobara, da li Maja Gojković zvoni? Sad vaši poslanici snimaju i video priloge, pa se to može naći na vašim stranicama. Je li to bitno? Ili se iscrpljujete na stvarima koje su zaista nebitne? E sad, govorite o dve različite stvari. Jedno je ono što mi radimo, drugo je ono što se pojavljuje u medijima. Znači, od svega što radimo, možda 5% i manje od toga, jesu stvari koje ste pomenuli. Ja mislim, recimo, to da se krši zakon o radu za zaposlene u Skupštini, gde su naterani da rade 14 sati. Kada vi zasedate. Tako je. I nije normalno ni da poslanike držite u sali 14-15 sati, koji je to kvalitet rada nakon tog vremena. Što je u stvari cilj vladajuće većine, pošto njima rasprava ne treba. Jer ako pogledate njihove rasprave, oni se suštinom nijednom nisu bavili. Kad govorite o cenama u restoranu, one su zaista neprimereno niske i sve što smo mi rekli o tome, bio je jedan tweet koji je pokazao ljudima koliko košta kafa. I rekli smo da ide inicijativa koju pripremamo, koja treba da uvede
tržišne, odnosno cenu koštanja plus neka marža. Ali umeđu vremenu, kažu vaši protivnici, uredno sedite u restoranu skupštinskom. Ja ne sedim u restoranu, poslanici moraju da sede u restoranu, pošto ako dobijete, odnosno nema ni pauze za ručak, pa moraju da istrče iz skupštine da bi jeli, da bi se vratili u skupštinu, jer kod naših poslanika mi zaista sedimo u skupštini. Jeste da to ponekad izgleda potpuno besmisleno, ali građani su nas birali da to radimo, iscrpljujuće je sedeti toliko vreme, često slušati potpuno besmislene rasprave koje dozvoljava predsednica Skupštine, ali ove stvari su zaista manji deo onoga što radimo. Zašto ste, taj da pređemo na ono što je važnije, zašto ste se usprotivili ratifikaciji sporazuma o stvaranju fonda za Zapadni Balkan? To je jedna značajna inicijativa, evropska inicijativa, proizašla iz berlinskog procesa. To je proces koji pokušava da podstakne jačanje odnosa, dobrih odnosa u regionu. Zašto to vama smeta? Zato što postoji princip koji je iznad tog principa i dobrih stvari regionalne saradnje za koju se mi zalažemo. A to je kad vlada donosi, odnosno skupština donosi neka akta, ona mora i da bude u skladu sa Ustavom i u skladu sa zakonima. Konkretno u ovom slučaju postoji zakon o potvrđivanju i izvršavanju međunarodnih ugovora koji u članu 2 kaže da država Srbija može da potpisuje međunarodne ugovore isključivo sa drugim državama i međunarodnim organizacijama. Ovaj ugovor međunarodni koji je potpisan i sa Kosovom, sa Zvezdicom, koji nije država u skladu sa našim zakonom. Ali takvo obeležje je prihvaćeno. Jasno, međutim, naš zakon je eksplicitan. Onda kažemo vladi, ako hoćete da donosite takve stvari, kažete ovo je dobro za regionalnu saradnju, to ne treba raditi tako da kršimo zakone koje imamo, nego... Šta hoćete da kažete? Da je time Kosovo stavljeno u rang države? Ne, hoću da kažem da se krši zakon. Znači, prva stvar koju bi morali da urade, i to sam rekao juče Dačiću dva puta, odćutao i jedan i drugi put, pa smo posle i naknadno rekao i usmeno. Znači, prvo promenite zakon u kome kažete država Srbija može da potpisuje međunarodne ugovore sa drugim državama, međunarodnim organizacijama i zvezdicama. A nakon toga onda možete da donesete ovo i onda ćemo moći da razgovaramo u suštini da li je to dobro, koliko je dobro za regionalnu saradnju. Kada ste pomenuli... Znači, ovo je jako bitna stvar. Znači, cilj ne opravdava sredstvo. Ako imamo i dobar cilj, on mora da bude urađen po proceduri, po zakonu, jer inače nismo pravna država. Kada ste pomenuli Kosovo, kako vam izgleda najnoviji obrt situacije u dijalogu sa Prištinom, a još više informacije iz Evropske komisije da za dodalje neće biti otvaranja novih pregovaračkih poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom. Tu sad ima više... Te dve stvari su povezane. Da, ima više stavki tu. Prvo, što se tiče retorike koja dolazi iz svih zemalja u regionu, sa Kosova takođe, one služe za unutrašnje političke svrhe, odnosno nesposobne partokratije u svim zemljama u regionu. Kada god nemaju rešenja za građane i domaće probleme, dižu tenzije na ovakav način. Što se tiče Evropske unije, mi imamo jedan potpuno propao proces pridruživanja. U okviru tog procesa, gde neki građani, ako mogu da, znači, građani veruju, odnosno navedeni su da veruju, da postoji neko ko će štititi njihove interese da oni ne moraju i te interese, odnosno to da se u Srbiji dešavaju dobre stvari, će izgleda da štite EU birokrate. Da štite, ali da kontrolišu. Jeste, ali ono što se dešava, što je nesporno, reformski proces. Jeste, ali ti reformski procesi ne rade. Odnosno, imamo pogoršanje stanja u svim oblastima. Od vladavine prava, preko nezavisnih institucija sistema, preko slobode medija, sve ove stvari su ugrožene. I u razgovoru sa zvaničnicima Evropske unije, ja im ovo kažem, kažem im da su zarad nekih kratkoročnih interesa, žrtvovali očigledno proklamovane vrednosti i principe i dozvoljavaju... Odgovor izgleda otprilike ovako. Odnosno, u prevodu, postoji neki interes i vi ste zemlja na nekom nivou razvoja i šta da radimo, imamo jedan autokratski režim koji ne poštuje pravila, mi moramo s njima da sarađujemo i onda se vraćamo na čuvenu Čerčilovu, kad je govorio o Rusiji, kad su ga pitali što sarađuje sa Staljinom, onda je rekao pa on je moćan čovek, a ja ne moram da živim u Rusiji. U stvari u Jugoslaviji. Ja znam za Jugoslaviju. Ja mislim smo to preveli, izjava se tiče Staljina. Odnosno, u prevodu, oni će nam pomoći,
ako smo spremni da radimo stvari koje su dobre za nas. Ne zato što nas neko pritišće, valjda treba da shvatimo da neke od tih stvari koje tu piše su stvari koje su dobre za nas i hoćemo da ih sprovedemo zato što je to nama dobro, a ne zato što neko to zahteva. Ali kako vi komentarišete sada novi, da li se slažete tu sa ocenom koja dolazi iz vlasti, da se pojačavaju pritisci i iz Rusije i iz Evropske unije, da se traži to opredeljivanje. Da li podržavate politiku vlade da se mora zadržati balans bez opredeljivanja na jednu i drugu stranu? Ja mislim da je to i pogrešna retorika i pogrešan pogled. Znači, Srbija mora da vodi računa o svojim interesima. Konačno smo čuli juče od ministra inostranih poslova u Skupštini da velike sile imaju svoje interese i da bi Srbija trebala da gleda svoje. Šta je interes po vašem mišljenju Srbije sada na ovom? Ja bih rekao, vrlo kratko i mi o tome govorimo duže vreme. Interes Srbije je da postane uređena zemlja sa uređenim sistemom koji je dobar za njene građane, tako da Srbija postane zemlja u kojoj se lepo i rado živi. Ali gospodine Dolovića, to isto ne znači, to je isto lepa rečenica. Ja vas pitam u kontekstu opredeljivanja Rusije ili Evropska unija. Ja mislim da je to lažna dilema i da je nepotrebno govoriti o tome. Znači, naš fokus mora da bude na sređivanju Srbije, na uvođenju sistema koji liče na zemlje u zapadnoj Evropi. Jer zemlje u istočnoj Evropi zaista nemaju sisteme na koje treba da se ugledamo i to je njihova stvar i zaista ne bih taj deo komentarisao. Mi hoćemo da nam zemlja liči na Nemačku, na Dansku, na Holandiju, na Kanadu i hoćemo te neke sisteme koji su dobri za njihove građane da primenimo kod nas. To ne znači da te zemlje nemaju svoje probleme. Ja bih radije te probleme nego ovo što imamo ovde. Znači, naš fokus treba da bude to. A sve ovo ostalo što slušamo, da se opredeljujemo za Rusiju, za Evropsku uniju, za ovo, za ono, ja mislim da je to potpuno prazna priča. I šta to znači prevedeno na dnevnu politiku? Ne sankcije Rusiji, nastavak evropskih integracija ili... Razgovor sa ambasadorima evropskih zemalja koje sam obavio sa zvaničnicima Evropske unije, kažem im uvek istu stvar kad dođemo do razgovora o ovim pitanjima. Što se tiče sankcija Rusiji, to nama nije u ekonomskom interesu. Mi smo mala zemlja koja bi morala da plati veliku cenu spoljnopolitičke odluke Evropske unije. Mi nismo članice Evropske unije, nemamo ekonomski podršku od njih i njihov odgovor je taj stav razumemo. Stav koji ne razumeju je Rusija je bratska zemlja, mi smo, to niko ne razume, pošto u spoljnoj politici ekonomiji vladaju interesi. Znači, kad imate racionalno objašnjenje, onda ste shvaćeni kao racionalno partner. Kažete da treba urediti Srbiju. Kada ste ušli u parlament, odjeknula je kao bomba jedna novinarska priča. Nije došla iz Srbije, došla je iz Nemačke, preko servisa Deutsche Welle, da čovek koji poziva na uređivanje Srbije duguje ni manje ni više nego milion dolara za porez državi u kojoj je jedno vreme živeo. Odgovor je ja ne dugujem za porez. Pribavili smo potvrdu Poreske uprave iz Amerike koja jasno kaže iz oktobra meseca da ja nemam nikakav dug za porez. Ono što se dešava u toj priči, ona je posle toga iskorišćena i od strane premijera u tokom ekspozea da se odbrani od konkretnih stvari o kojima govorimo. Cela kampanja je pokrenuta na koji je premijer preko Pinka informacija i ostalih uložio preko milion evra. Ja ne samo da ne dugujem porez, nego nikada nisam ni dugovao porez nikome, pa nisam ni to je pitanje. Da li je ovde zapravo novinar pogrešio samo u navođenju godina za koje vi dugujete porez, ili je slučaj zapravo zastareo zato što dugujete za početak 2000. godina, 2000. 2002. pa je proces zastareo i zato vi kažete ne dugujete, jer vaši protivnici, a nekada sledbenici iz pokreta Dosta je bilo, su isto u oktobru pribavili taj papir od Internal Revenue Service, to je poreska. To je poreska. Dakle, ali... Ajte da budemo jasni oko toga. Znači, dokument je, kao što ovde možete da vidite, pribavljen iz katastra u San Mateo. Kako je u katastar... A ovde piše IRS. Ja razumijem, ali ovaj papir je pribavljen od, evo pogledajte ko vam je dao pečat, je pribavljen od katastra u San Mateu. Znači, ne od Poreske uprave, pošto Poreska uprava ne daje podatke o tome, o dugovanjima bilo koga. Znači, meni je trebalo mesec dana da se uopšte identifikujem pred Poreskom upravom, na kraju sam morao da angažujem advokata da bi se identifikovao, da bi dobio od njih podatke koji su stari 14 do 16 godina i bilo je jako teško uopšte dobiti bilo šta od njih. Znači, taj papir je iz 2005. godine, kako piše na njemu, i taj papir je istekao.
Ja ću da ponovim, pošto priprema se tužba, ja neću protiv da... Protiv Deutsche Welle. I protiv Deutsche Welle i svih koji su prenosili ovu priču, gde će se onda, gde će morati na sudu da dokažu stvari koje su tvrdili. Ali kako je moguće da u tom perfektnom američkom sistemu, tako ga bar mi doživljavamo, u nekoj instituciji koja je ipak sa pečatom i potpisom daje na zahtev kao dokument koji može biti davan na uvid javnosti za $10 administrativnog troška, kako je moguće da uz vaše ime figurira dug od $1 milion? Ja to ne znam. Ja sam rekao da smo... probali da to... Naravno, ne samo smo probali, nego smo krenuli da pronađemo, odnosno da izvadimo dokumentaciju. Čim to budem uradio, a to je nažalost dug proces, izaćemo sa tim podacima. Međutim, bit će i ranije prilike, odnosno u samoj tužbi ćemo razgovarati o ovome. Ono što je zaista veliki problem sa tim člankom, da je neko izašao, odnosno da je novinar izašao i kazao, pribavili smo ovaj papir od katastra i San Mateo. Na njemu piše da je 2005. godine dug bio toliki i piše da je papir istekao 2015. godine, pa sad ne znamo da li je taj dug bio izmiren, šta se desilo sa tim, to je novinarska priča. Ali kad izađete sa pričom koji kaže, Saša Radulović je dužan $1 milion, ganjaju ga poreske vlasti, verovatno je pobegao iz Amerike, priča koju priča da se vratio zbog dece i tako dalje, onda ulazimo zaista u blaćenje. Da li priča može se posmatra ovako? Poreska služba, budući da ne može, da je potraživanje zastarelo, a to je jedna teza, obavestila je sve one koji mogu da budu zainteresovani, uključujući katastar, da je Saša Radulović čovek koji duguje. Tako, i evo nas kod novinarske priče. Znači, da novinarska priča bila takva, onda ne bi bilo ni osnova za tužbu i onda bi razgovarali o suštini. Ali pošto novinarska priča nije bila takva, nego je bila ovakva kako ja govorim, pa su onda još kazali da sam plaćao CNN papreno da bi se pojavljivao na CNN-u. Znači, pokušaj napada na karijeru koja mi je bila uspešna u vreme kad sam bio jedan od lidera u Silikonskoj dolini. Zašto vi niste, i tu ćemo da završimo, zašto vi niste odmah dali na uvid dokumentaciju, i kada ste je dali, zašto je bilo mnogo onoga zacrnjenog? Ja sam napisao detaljan članak o tome koliko je zaista potrebno da bi se pribavila dokumentacija. Takođe sam objasnio kako taj novinar isti i Deutsche Welle nisu hteli naš demanti da objave, nisu hteli ni na koji način da pokažu reagovanje, kao da su vodili kampanju. A oko svih tih ostalih stvari bit će tužba i imat će priliku da sve te stvari tamo pokažu. Dakle, još ni jednu tužbu niste podneli? To nije istina, ko što rekoh, nego imaju neke tužbe koje nisu podnešene. Dobro, protiv Deutsche Welle. Ne, to još uvek nije gotovo. Dobro, ali ni vi ne volite da se odazivate sudu. Objavljeno je pre neki dan da se niste pojavili na ročištu po tužbi vašeg nekadašnjeg člana pokreta Branka Klašća. Da, ali ne možete da krenete na takav način. Znači, kazali ste ne volite da se odazivate sudu, a ne znate da li mi je uopšte uručen poziv. Aha. Znači, nije uručen zato što su ga poslali na pogrešnu adresu. Dobro, znači kada vam stigne na adresu stanovanja, pojavit će se. Naravno. I to su zaista besmislene optužbe koje stoje. Da se vratimo u parlament, vrlo ste dobro sarađivali u izbornom procesu i posle izbora sa Sandom Rašković Ivić. Ona je sada nezavisni poslanik. Da li ćete je pozvati da se pridruži vašem četvrtom po snazi poslaničkom klubu? I to hoću kao uvod u priču o saradnji na opozicionom bloku pred predsjednički izbor. Prvo, ono što je bitno je, mi nismo sarađivali ni sa kim, ni u izbornom procesu, ni posle. Videla sam vas na zajedničkom protestu ispred Skupštine, ispred Republičke izborne komisije, to jeste bio i saradnje. Jeste, kad kažete sarađujete, to ima jedno značenje. Kad objasnite o čemu se radi, znači mi mislimo da je došlo do pokušaja izborne krađe, gde je premijer pokušao da dve liste, odnosno dve liste izbaci iz parlamente. I tu ste jedni druge podržali. Pa nismo imali šta jedni druge da podržimo, pošto nama podrška nije potrebna, nego smo se borili protiv izborne krađe, pošto bez obzira da li se slažemo s nečijom politikom, izborna krađa ne dozvoli. A ovde je sada pitanje, dakle, imate li, razmišljate li da Sandu Rašković Ivić pozovete u svoj klub? Pošto razgovore sa svima imamo, međutim, ovo nije pitanje da nekoga zovete, da vam se samo pridruži, nego je pitanje politika. I da li tu postoji sinergija ili ne sinergija oko toga? Pa u mnogim oblastima da, u mnogim oblastima ne, tako da to, ja bih ostavio to pitanje za nju i za u buduće, jer od toga u stvari... Može li ta opozicija, hajde sad, koja meni je izgledalo, može da se nađe, da je postojala neka vrsta saradnje i komunikacije
komunikacija i pre izbora, ako se sećate, dogovori kako će se vršiti monitoring, kako se izboriti za fair izbore i pošten način prebrajanja glasova. Može li ta opozicija ponovo da se, ili bar neki njeni delovi, da se ujedini na predsjedničkim izborima? Pa sad mi radimo na tome, pošto smo najjača poslanička grupa opoziciona u parlamentu, četvrta po snazi, ali najjača među onim što koje ubrajamo u opozicione. Takođe, od izbora do danas mi smo duplirali podršku, oko 10% na republičkom nivou. Kako to merite? Merimo istraživanjima koja dobijamo. Takođe, u Beogradu smo značajno digli podršku, osvojili smo 11% na izborima, republičkim izborima u Beogradu. Bili smo druga politička snaga u Beogradu, a onda sad smo posle izbora negde oko 20%. Ili to tako pravite da, uvod da ćete ići sami? Ne, pravimo uvod da kažem da smo kao najjača opoziciona stranka pokrenuli razgovore sa opozicijom koja je relevantna. Opozicija pre svega sa DS-om oko toga da vidimo koji su zajednički kandidati, da li su mogući zajednički kandidati. Postavili smo neke uslove, kazali smo to ne može da bude... To je vaš zahtev da ne može da bude čovek iz... Mora da bude neko ko ima... Stranaka. Ne može da bude predsjednik stranke. Da li je neko ko je član stranke, a ima taj nesporan kredibilitet i integritet, to je potpuno drugo pitanje, jer nama treba kandidat koji može da pobedi. Jel može da bude Saša Janković? Kada se i ako se Saša Janković kandiduje, a to zavisi od njega, onda će i on biti tema razgovora. Takođe, kada i ako se kandiduje, bit će tema razgovora. Razgovarali smo o mogućim kandidatima, ko možda se kandiduje, nećemo govoriti o tome pre nego što se to zaista i desi. I to je zanimljivo vaše obrazloženje zašto nećete govoriti. Ja ne razumem do kraja tu priču zašto se ne sme govoriti o predsjedničkim izborima i kandidatima i zašto više govorimo o američkim izborima nego o našim predstojećim predsjedničkim. Razlog je zato što nemate nikoga zapravo u vidu ili hoćete da ga zaštitite, kako kažete? Razlog je jednostavan, moramo da ga zaštitimo. Zato što vidimo da se i preventivno protiv kandidata koji bi mogli da budu kandidati vodi već kampanja, raznorazni naslovi po tabloidima i se pojavljuju tek tako da malo oblate sve pre nego što zaista kampanja počne. Tako da mislim da nam nije korisno da to radimo. Nećete i da razgovor bi treba da nećete da sarađivati u tom procesu sa LDP-om. Sa LDP-om sigurno ne, pošto LDP je u koaliciji sa SNS-om na Vračaru, oni su im dali tu tanku većinu, 23-22, pa su oteli praktično Vračar, gde kad pogledate ono što je osvojila lista oko DS-a i lista oko Dosta je bilo, ukupno 53% glasova, kad pogledate SNS osvojio je 35% mandata i onda je kupovinom mandata time što je uveo DSS kod sebe, pa je to dovelo i do praktičnog problema u DSS-u i LDP-a su stigli do većine. Drugi, ako mogu da, ako mogu da završim, znači postoji druge stranke, na primjer Liga je u koaliciji sa SNS-om u Novom Sadu, takođe ne može da bude deo razgovora. Postoji još jedna opoziciona grupacija koja je Tadićeva stranka SDS, međutim oni su mali, još uvek i prvi su razgovori sa velikim relevantnim strankama, onda će se... Tako je, onda ostali mogu da se priključi tamo. Demokratska stranka. Građani Vračara, jedna od dve opozicione opštine gde bi, da je bilo drugačije, ostala na vlasti bila ona grupa koja je opozicija u republičkom parlamentu. Ona koja je pobedila na izborima. Ona koja je osvojila zbirno većinu glasova, bi vam rekli da vi niste ušli u pregovarački potez postavljajući razne uslove stranci koja je imala najveći broj glasova, a to je bila Demokratska stranka, i da niste odugovlačili vreme, možda ne bi bilo, možda bi se, da je vlast opštinska formirana brzo... Ovi se ne bi prodali. Možda bi bilo drugačije. Ajte, ozbiljno da razgovaramo. Znači, ta priča o velikim uslovima... Ali činjenica da ste odugovlačili, činjenica je da ste insinuirali da je Kuzmanović nepošten, da je lopov, onako kako iz vlasti za vas govore, pa vi zbog toga podnosite tužbu. Ali Ljubice, nije tačno. Mislim, vi možete sad da budete zastupnik LDP-a koji je ove stvari izbaći. Nisam zastupnik, ne, ne. Znam da nije, ali ponavljate stvari... Ali sam Vračar. Ali ponavljate stvari koje su oni govorili. Zašto nije mogla opštinska vlast da se napravi za 5 dana? Zato što je trajao razgovor i sa strane DS-a senata. Jeste li insistirali da Kuzmanović... Ja mogu ja da objasnim ili... Možete i vi da završite. Znači, u razgovorima postavili smo princip potpune transparentnosti.
nezavisnosti. To ste videli na našem sajtu. Onda su bili razgovori oko programa koji su trajali oko mesec dana. Deo DS-a je tražio te razgovore, mi smo tražili te razgovore. I treća tačka je bila da predsednik opštine mora da bude neko ko je nov, neko ko nema repove i neko koga neće urušiti nakon kampanje. I fotorobot kad se sklopi, to je da ne može da bude taj koga želi Demokratska stranka. Tako se ušlo u razgovore koji su trajali sve duže i duže. Ali to nije tako išlo. Znači, možda vam tako izgleda, ali išlo je ovako. Seli smo, pogledali koji su kandidati tu i kazali, tražimo jednog kandidata koji će biti dobar za predsednika. Sa ovom pameću sada, da li biste možda nešto pre par meseci uradili drugačije? Apsolutno ne. Ponavljam vam, odnosno verovati u to da je to išlo brže, da ovi ne bi stigli da kupe odbornike, zaista neozbiljno. Hvala vam što ste govorili za pravi ugao, znam da žurite u Skupštinu. Hvala vam. Hvala vam na pažnji, vidimo se ponovo u ponedeljak.